Jedna od najpopularnijih umetnica u oblasti klasične muzike, Jadranka Jovanović, svojim savršenim nastupom oduševila je sinoć brojnu publiku u Inđijskom kulturnom centru. Svojim glasom otvorila je 22. Scena Fest. Izuzetno mi je drago što sam ovde. Dakle, počinjemo sa najpopularnijom klasikom, sa biserima klasične muzike, operske literature, instrumentalne muzike, ali bit će tu i filmske muzike, bit će i starogradske muzike, srpske starogradske muzike koja je urađena u specijalnim aranžmanima i za ovu priliku. Ljubitelji klasične muzike srdačno su pozdravili opersku divu koja je nastup u Inđiji organizovala veoma profesionalno. Inače, fest je za nas, da kažem, jedno lepo iskustvo i verujem da ćemo uživati, a posebno u koncertu Jadranke Jovanović. Ja mislim da će atmosfera biti pozitivna, da će biti vrhunska. To što smo došli iz Novog Sada, to pokazuje da verujemo, tako? Obožavamo je i očekujemo divno veče. Domaćini, kulturni centar i opština Inđija su se potrudili da ceo ambijent bude u skladu sa potrebama velike zvezde kao što je Jadranka Jovanović. Videli ste kakav je program, za svakoga po nešto. Verujem da će svi oni koji budu dolazili pronaći sebe, uživati u klasičnoj muzici, u rock'n'roll muzici, u narodnoj muzici, dakle, bukvalno za svakog po nešto. Drugo veče festivala nastupit će legenda muzičke scene Zvonko Bogdan, a do kraja festivala Inđija će ugostiti još nekoliko velikih zvezda.